Pričali smo pre neko jutro da meni nije normalno da on sad, ne znam, zagrli Milicu pa zagrli mene, pa izmasira Milicu pa izmasira mene. To je njemu normalno, meni nije, zato što mi imamo konflikt od početka. I samo zbog toga, da je, kažem, bila neka druga devojka, ok, ali prosto, meni, kažem, nije normalno, imamo konflikt nas dve, tako da, eto, to sam mu negde zamerila, da. To znači da bira, Milane. Šta? To znači da bira između Milice i Dragane. To znači da ne može da mu određuje ako nisu u vezi, s kim će da se druži, šta će da radi. Ali ako već flertuje s njom, onda mora da se znaju neke stvari. Tako je, ne može s jednom i drugom, mislim, ti isto ponašao. Ako već flertuje sa Draganom, mora da ima neka distanca kod Milice. Dragana! Jer ti se sviđa Mišel ili želiš da se pomiriš sa Šebezom, pošto vidio sam da pereš veš Šebezu? Ja? Veš? Bože, šta sam ja rekao, Tanjire, izvini moj. Ne, ništa mu nisam prala. Pereš Šebezu veš sada? Kakav crni veš? Pa to mi sad Đorđe ovde šapuće, pa neće da ga odam. Ne, kakav, Stefan i ja smo prali veš pre 3 meseca, otprilike, ne. Zato sam se izbunio. Ne, kakav veš? Ne. Tanjire, kuvaš mu kapu, kaže. Jesam, pa... Neko jutro sam mu skuvala kafu, da, tražio mi je skuvala. Ti se sviđa Mišel ili hoćeš se pomiriti sa Šebezom? Ne, sa Stefanom neću da se pomirim, mislim, on to zna. Ona bi Milane po bilo koju cenu napravila bilo kakvu priču. Tako je, Milane, tako je. Ali Šebez ne želi da se pomiri sa njom. Sve kako Milana kaže. Ne, naravno zbog onoga svega što je bilo, a pošto potrije je dobra neka priča je bila podignuta u petak, tako da pravi priču samo s Mišelom, a Mišelom. Nijedna djevojka ovde ne zanima, pa neće da se ponisne da kaže da im se sviđa Mišel. Njoj se sviđa bilo koja priča o Duhija. Što si ljubomorna, Miljana? Miljana je ljubomorna zbog Mišela, zato što ja sedim pored njega, ali to je okej. Ja sam, skloni se od mene, bre. Skloni se od mene. Skloni se od mene, glavanja. Ajde, glavanja. Joj, izvini, ima glavu. Ko Denis u opisu? Ja sa Mišelom nemam apsolutno nikakav kontakt, niti mu se obraćam, niti bilo kakav kontakt imamo, niti želim posle onoga što sam radila u pubu i ponizila sebe. Lažeš, lažeš. Mišel, je li to što ću pored mene i tebe provocirati? Šta sam mu govorila? To lažeš, bre. A što lažeš? Ajde, kaži šta? Ajde, kaži šta? Kako si ga provocirala? Zakuni se, kako si? Zakuni se, majke. Kako si? Reci da sam rekao, ajde, nebitan si. Nebitan si, cijela sam bila ne ovdje. Cijela sam ovdje s tem izbacivanja. Da ću osudi, rekao sam kako si i nasmela se, tako da smutno. Mislim na one kontakte kao u babu, ono što se dešavalo. Ja više da nekoga uzdižem, da treba skrzavam. Pitanje o meni, Mišel, ne o tebi, Mišel. Ne želim, neću. Mora! Šta si rekla? Pitanje je bilo za mene, Mišela, ne za tebe. Ali ti si nebitna, razumeš? A ti si bitna. Pa nije pitanje za tebe. Ti si nebitna u bilo kakvoj priči, je momak rekao da ga ne zanimaš. Niti bilo koja djevojka iz realitija. Pokušavaš na sve moguće načine od kako si podignuta. Ovde je sedela sa Šebezom dva sata. Na trosedu, samo neku priču da napravi oko sebe. Mišelu ne treba ni Milica Kemen, sad ću da ti kažem zbog čega. Pa Mišel je to sam rekao! I Milica Kemen... Da neće devojku realiti! Neko dana ide kod njega uveče sa tobom. To ne treba... To ne treba... To ne treba niti Dragana koja je prevrtljiva takva, koja se hvata za slamku, videla da je čovjek pobedio na zatrugovizi. Ja sam podržala na početku Mišela i Milicu, ali je najbolje Mišel da ostane sam ovde. To je najbolje za njega i da se ne blamira i da ne kalja svoj odraz sa bilo kojom devojkom iz ovog realitija, jer smatram da čovjek ne zaslužuje, da ovde devojke ne zaslužuju kakav god da je on, pojedine devojke ovde ne zaslužuju čak ni jedna da bude sa njim. Bez obzira što sam ja u sukobu sa njim i što smo Mišel i ja imali konflikt, nijedna ovde devojka ne zaslužuje da bude sa njim, zato što se sve hvatio za njega, Dragana sada posle za drugovizije. Ona, Polo, car, Valijans, princ Valijans. Mišel je lep kao lutka, te njegove unutrašnje osobine i ono što ja pamtim, što ono pamtim od 5 godina, uopšte ne želim, Milane, da se prisjeća od toga. Ako bude bilo potrebno, ja ću otići da dokažem svoju istinu. Ali da je Mišel ovde zove devojke Alen Delon i da svaka želi kao sa Šebezom što je prava priča da bi bilo kao priči, to njemu ne treba, treba da ostane dostojan. Video je da ga narod podržava na Srpskoj televiziji.
da ostane sam do kraja bez bilo koje devojke, bez bilo koje priče i to je to. Tako da, Dragana, možeš da ne izlaziš iz Faba, možeš da ne izlaziš iz Faba, možeš da se družiš sa njim, možeš, on ubija dosadu sa dobom, on jednu devojku ne gleda na taj način, niti će ako je pametan, i to je to. Možeš da se nadaš i da praviš priču kako bi dobila neko pitanje gledaoca ili pitanja ovog Milošića kad dođe. Ajde, čujemo i Milicu. Milice, si znala da je Dragana ucenila Mišela? Nema potrebe, nisam Milica. Nije to bila ucena. Pa dobro, rekla si, bira ili ja ili... Nije normalno, Milane, pošto imamo konflikt, da ima isti odnos. I čak i u pubu kad sedite, pričate da se vidi da se Milici sviđa Mišela. Gaja, ovako, Milane... A ne, Dragana, kako to? Milane, ja ti kažem iskreno. Samo moment, što se tiče ove teme, ja sve to primetim, osetim ja to. Ja sam ovde samostalna, meni apsolutno nije potreban niko, ja mogu da budem sama sa sobom do kraja realitija. Ja se s Mišelom ono najnormalnije družim, čak i kad smo dobijali torte i podršku i pitanja, ja nikad nisam jurila i sedela u pubu, to mogu da potvrde ljudi koji su u pubu. Mene te nasilne priče ne interesuju, ja sam se spontano sam se družila sa njim. Primećujem da u posljednje vreme, eto i kad je on u tom nekom, kako ovde drugari smatraju hajpu što se tiče za drugovizije svega, da su mu se neke određene... Oni su prvi mjesec pobedili Čorba i on na za drugovizije prvoj, ne znam što je problem. Da su mu se neke devojke pridružile, što se tiče... Znači ti vratiš lik i delo Mišela. Što se tiče... Pa nije, oni pričaju o poslednji za drugovizije. Pa tako je, Đedoviću, bravo, bravo, Đedoviću, ipak si ti mozak realitija. Što se tiče ovog da bire između, evo ja biram odmah da se povučem iz tog odnosa. Ja evo biram da se... Ja se ne povlačim, tako da. Da se povučem. Ja ne se hvatam za glavu. Ako je Dipsi... Da. Nemoj da mi diraš Ana zbog Zole, molim te. Što se tiče nekog tu nadmetanja ili ostalog nekih provokacija... Ana ti otela Zolu, ja, Mišela, ne znam šta ti kažem. Mišela nikada neće u životu. Ajde, otela ja, da živim, da se s Janju sam tri života, ne bi Mišela bio sa dobom. Što se tiče toga... Šta se brineš onda? Nemoj da se brineš. Miksi, onda se nemoj brineš. Ja na njoj ništa otela, Miljana je raskinula sa Zola. Meni, samo da kažem, mene ovakvi borirati koji pričaju sebi u gradu, devojke, ne mogu nikad da budu pomorente, a ni u vezama, ni u prijateljstvu. Tako da mene ovo apsolutno ne zanima. Ja... Jer ovo dobro izgleda kao ja u mojim godinama. Tako da mene to apsolutno ne zanima. Meni samo nije prirodno da neko ko se predstavlja kao moj prijatelj dozvoljava nekom da me vređa ovako ovde za ceo, da mi govori da sam bolesnica i ostalo, da je neko ne kaže ništa. Mene te igrice i igrarije ne zanimaju, ne interesuju. Ako će se oni osjećati bitnije, ako će im to biti pobeda, što ću ja, evo ja biram da se povučem, da me ne interesuje, ne želim više ni ja da se družim sa njim, tako da evo ja ih ostavljam, neka se oni druže, meni apsolutno to ne znači ništa, niti želim da se nadmećem sa nekim, dosta mi je što su, ajde što sam morala da trpim to mešanje, što su mi se mešali u nešto, što sam ja imala s nekim odnos godinu dana, to sam morala da trpim, a ovo ostalo sve ne moram da trpim, tako da... Ne mora čovek ništa da trpi. Tako je, neka svako bira svoj put, nek ide gde mu je bolje, ako njima super, ja... Što kaže Rijal Dalen. Ja se ne mešam nikome u vezu, prijateljstvo i ostalo, tako da je ovo samo odluka Mišela, on je tako odlučio, ona mu daje ultimatume, ja mu ne dajem nikakve ultimatume. Mišela ništa nije rekao, šta je odlučio, gleda nekako da se obaži. To nekako ja nju bolim kad mora da ga ucenjuje. Tako da to se govori o njoj. Volim te, nikad neću prestati. Ja te volim, volim te godinama. Ona želi moju najbolju drugaricu. Njena najbolja drugarica. Ona želi da ima salon kao ja. Ona želi da bude u realiti kao ja. Ona želi da pakuje garderobe kao ja. Pošto one već imaju toliko silikona, botoksa. Ja silikon nemam, botoksa nemam. Ja imam manje borave ko sve one zajedno. Zaboravljaš kako si izgledala. Zaboravljaš da te znam. Ovako, ja nemam silikone. Tako da, nemaš silikone, hoćeš ga uraditi prvom prilikom, pošto i to će želiti da imaš kao ja. Ti se... Tako da, uradit ćeš im Milane, ja nju volim, ne znam zašto, da li zbog koje Tanja volim te, pozdrav za tebe. Čekaj, Dragana, ali ti si Mišelu poslala ultimatum, Milica nije, ti Milici ne smetaš. Objasnila sam ti, Milane, ja sam ti objasnila. Ona je sigurna da Miša neće, kaže, biti s tobom. Da meni to nije logično, kad nas imamo konflikt, da se opet neće prema meni, prema ima isto. Ja da im hoću ovde da se šalim i da flertujem i da radim sve što meni rade, ja to mogu. Ali ja to ne želim, mene to ne radi, men
meni pobjeda nad Slavijom Filipe, nije pobjeda. Ustari. Tako da ja želim zdravu konkurenciju. Ona meni ne može prijaviti. Dragana mu je pakovala garderobe. Znala je da je to budući pičko. Nemam potrebu ovako malim prstom da mrznem za bilo koju devojku odavde. Da se takmiči za bilo koju devojku. Meni ovo nije konkurencija. Onda je Milica počela da se tuči sa Mišelom. Tim se Milica malo distancirala. Posvetila se Bori. Odmah Dragana uviću to da je Bora uša. Ona je prvi dan kako je garderobe. Šta mi dajte da pričamo? Ovdje da je pitanju. Ma svi su izglasali da je... Zami sad kad ima ovako neke stvari. Njemu sad treba stvarno neko da upakuje. Sve da pričam. Mišel, dobro jutro. Šta je ovim ženama? Šta se grabe za tebe? Ja sam se jasno i glasno izjasnio da... Ja sam se jasno i glasno izjasnio da... Nije to tema. Milane, malo pre isto me spominje preko stola non stop Dragana, Dragana. Ja ne evo, Maju će da opravi Dragana. Dragana je klošarka, Dragana ovo, Dragana karma, bla, bla, bla. Rekla sam da je klošarka. Do, evo, je klauša se bore za to ljubav. Ja sam se jasno, neko ne priča, ja ću pitan, ja ću pitan tiko, neću se zverim. Ja sam se jasno i glasno izjasnio da mene ovde nikakva veza ne zanima. Da li to bila Milica, Dragana ili bilo koja devojka ovde. Ja sam ovde došao kao jedinka i izaći ću kao jedinka odavde. Došao sam da se borim za sebe, za svoje bolje sutra. Ne zanima me ove ženske piče, njihova svađa, ne zalazim u to. Primetio sam da kako jedna, tako i druga... Prekinite za drugari! Primetio sam da kako jedna, tako i druga zameraju, što se ona zamera do neko što se ja družim sa Draganom. Dragana je meni, kao što si rekao, pa ne mogu reći, postavila ultimatum, ali mi je rekla kao, pa ne možete se družiti i sa mnom s Milicom. Ja sam joj jasno i glasno rekao. Da nema potrebe da to priča, ja ne zalazim u njihove svađe, ne zanimam njihova svađa, ja ću ovdje biti dobar sa Kim. Dobro, ali voliš sam ili? Ne, bilo mi je krivo večeras zato što je ispalo da ja Milici ne želim dobro iz njenog nekog izlaganja. A to uopšte nije tačno. Ja sam njoj rekao da greši dosta kada je u pitanju veza sa Borom. Kako greši on, tako greši i ona. 100 puta je rekla neću biti sa njim. Da, ja sam rekao da njihov odnos nije zdrav, da to nije zdrava veza. I da greše kako ona, tako i on. Ali ona, on nikad meni nije rekao. Bora nikad nije pišao i meni rekao ja više neću nikad sa njim. Da, to sam primetio da je dolazio da vidi gde je Milica. Što ništa nije... Ti nemaš prijatelja. Milica, Milane, izvini. Milica, Milica, Ćuti, Mica, pusti, Mica, nemoj mene, četiri meseca me proganjaš da se svađam sa tobom. Četiri meseca me proganjaš da se svađam sa tobom. Lepo sam ti rekla da se smiriš. Lepo sam ti rekla da neću da ćutim. Koja ti fizički više odgovara? Koja ti je lepša? Obe su devojke lepe. Lepe su obe. Obe. Ali, kažem, ne gajem nikakve simpatije prema njima, to jest emocije. Ja ne želim, Milane, prosto, za drugarski odnos i to. Ne znam šta vam nije jasno. Za njom? Ja ne želim, nije u kakvoj priči da budem sa njom, mene ne zanimate ni vi. Šta sam ja spomenuo, čovjek me je pitao. Možeš da se družiš sa njom, sa mnom, ne možeš. Gdje te je borba vaša za Mišela? Pustite ove zlobne duše, neka komentarišu i to je to. Ćao, Miksi. Ćao, iđi sa Mišelom, da bi dobila neko pitanje. Hoće, Miksi, hoće. Ali kasno, dobijaš pitanje, evo. Ajmo dalje. Hvala Mišel. Hvala. Samo da čujem Kristi.